Poštovani gledaoci, dobar dan i dobrodošli. Moja današnja gošća je glumica o kojoj se u posljednje vreme naročito mnogo govori s obzirom na to da tumači glavnu junakinju u seriji koja obara rekorde gledanosti Igra sudbine. Imam veliko zaista zadovoljstvo da poželim dobrodošlicu Milici Milši. Milice, dobar dan i dobro mi došli. Bolje te našla i hvala ti. Kako ste? Pa dobro, lepo. Evo, lepo je biti u tvom društvu. Hvala puno, obostrano. Hoću prvo da vas pitam za to Milša. Malo sam istraživala i treba mi pojašnjenje jer vaše prezime po mužu je Isakovića, u stvari devoječko Isakovića, po mužu Jokanović. Da. Otkud Milša? Pa to je moj nadimak. Mene je tako zvala mama kad sam bila mala i naravno svi u porodici su to prihvatili. Posle i moji drugari u školi i mene zapravo niko nije zvao Milice, nego Milša. I kad mi kažu Milice, ja znam da nešto sam učinila što ne valja, pa su ljuti na mene. Ali, inače sam ime Milica dobila po moje baki, koju sam obožavala i obožavam. Milša je znači nadimak i to je prosto posle krenulo. Tako da, eto. A mnogi ljudi ne znaju, ja iskreno isto nisam znala. Ja sam mislila da je to prezime. Nije, to je moj nadimak. Inače se prezivam Isaković, normalno. To je moje, što se kaže, rođeno ime. Fino biti. Ja sam dobio ono što mu treba. Ovaj nije normalan. I ti isto. Vi izađete napolje. Kako da izađem? Lepo, na vrat. Dokle ću da čekam? Nemojte da čekate. Idite kući. Čije kući? Svojoj kući. Izađite iz sudnice, molim vas. Ja sam došla da dam intervju. Intervju možete dati na radiju, na televiziji. Idite na radio, gospodjice. Sutra idem na radio, a danas sam došla ovde, dobila sam poziv, dala sam vam poziv. Zašto ste me pozvali? Da vidimo kako si se fino namazala. A tebe ću, Štjepane Štjekiću, namazati još finije, tako da mi ličiš na prvu pratilju. Vidjet ćemo se mi još, Štjepane Štjekiću, vidjet ćemo se. Hoću prvo sa vama da razgovaram malo o karijeri, vašoj velikoj karijeri, o ulogama koje ste sve tumačili. Pa negde da počnemo prvo od čuvene Lare Simonović, koju devojke, čini mi se, i dan danas čak citiraju. Ja sam nekako, čak i napamet znam neke delove iz te serije vezane za nju. Interesuje me, s obzirom na to da znamo da ste vi privatno sušta suprotnost od nje, kako ste vi doživeli Laru Simonović i da li ima nešto zajedničko između Milice i Lare? Lara je jedna krajnje zanimljiva osoba, jedna žena koja, devojka, zna šta hoće i ne bira sredstva da dođe do toga. Ja nisam ono Lara ni po čemu. I, mislim, volela sam da je igram i volela sam da igram u tom nekom periodu te neke žene koje su tako bile drčne i prosto neke femme fatale žene. To mi je bilo interesantno, ali stvarno privatno nema nikakve veze sa mnom. Mi smo snimali seriju jedno 3 godine i evo i dan danas se reprizira, deca mi šalju ono, na Instagram klipove razne. I stvarno uvek mi je lepo da vidim i drago mi je. Volim, ja zapravo volim sve Sinišine serije i one u kojima sam igrala i serije koje su bile pre mene, što se kaže. Mislim da je zaista klasik, oni Ljilja Pavić su genijalci koji naprave seriju za sva vremena. Zato možemo i da ih gledamo. Sve serije kad se repriziraju zaista su ono najgledanijim programima, tako da to je sve s razlogom. Da. I u toj seriji i kao i u seriji Porodično blago, vaša uloga nekako vezana za pokojnog glumca Danila Lazovića. Da, Danilo je bio moj divan drug, mislim prijatelj, znali smo se, radili smo zajedno, poseban čovek, mnogo mlad je otišao, to je zaista strašno, ali je ostavio dosta toga iza sebe, predivne uloge, posebne, zaista je bio divan i drago mi je što u Priboju postoje dani Danila Lazovića, recitatorski dani gde mladi sa raznih akademija se takmiče za to prvo mesto i bila sam jednom, pre 2 godine sam imala tu sreću da učestvujem ja u tom revijalnom programu i da vidim te mlade ljude koji se toliko lepo druže i rade i prosto je, to Miki Damjanović, inače moj prijatelj, glumac, je direktor festivala i on to stvarno pravi da
izgleda, eto, jednom godišnje se skupi taj neki mladi, divni svet i za Danila recituje i održava se ta neka kultura recitovanja i uopšte poezije. Mislim da je to malo zaboravljeno. Jako lepo što sve to dešava, na neki način osvežavamo sećanje na tako velikog glumca. Naravno, naravno. Da. I sve te uloge njegove, mislim, vidim da se gledaju, prepričavaju njegove legendarne rečenice. On je stvarno umeo da napravi od svake uloge nešto posebno, neki spektakl, i to je taj talenat njegov. E sad, vas sam ovo pitala zato što upravo te uloge nekako su karakteristične za tu saradnju sa njim, pa me zanima kako je izgledala vaša saradnja sa njim i da li na neki način možda baš on uticao na vas da vaša uloga možda toliko bude upečatljiva, jer on je na neki način, čini mi se, sušta suprotno svih tih uloga koje ste vi glumili. Da, pa nije, mislim, mi smo sarađivali ono snimanje što smo imali, on je bio jako duhovit čovjek, jako duhovit. I znam kad smo snimali tamo na Topčideru u nekom restoranu, kad ja kao se prerušavam, stavljam neku periku pa me juri, ne znam. Jeste. Srećni ljudi. Srećni ljudi, jeste. Ja sam imala neke naočare i ja sam bila u toaletu i meni su te naočare upale u WC šolju. To su inače moje bile privatne naočare. Ja dođem i sednem kod Danile i kažem, jao, strašno, rekao, ne znam šta da radim, upale su mi u WC šolju naočare. Kaže on, pa kaže, imaš dve mogućnosti. I ja sam bila srećna, imam dve. Znači, nije jedna mogućnost, dve. Kažem, pa ko je da, šta je mogu da radim? Pa možeš da ih izvediš iz WC šolje, a možeš i da ih ostaviš. Toliko on bio duhovit. Da, da. Eto, to je on. Jedna preduh, ostavila sam ih. Nisam ih. Ostale su tamo. Šmrc. Ali on je u svemu. Jel se bar scena završila ili... Pa ne znam, ne mogu da se setim. Ne mogu. Pošto čini mi se da ste izašli sa naočarima. E pa onda jeste, ne mogu se setim. Ne, stvarno, eto. On je prosto čovjek koji je u svemu nalazio neku duhovitost, umeo da vas zabavi. Prosto je bio takav. Mm-hmm. Prosto je bio takav. I Branka, moja divna žena. I eto, mislim, ono, tužno je tako kad neko ko je mogao da daje još mnogo, mnogo uloga ode. I mislim, uopšte ode sa životne scene, ostavi svoju porodicu. Da. E sad, na gledaoce ste ostavili veliki utisak upravo glumeći na početku karijere te takve neke fatalne žene i tako dalje i generalno na srpsku kinematografiju također. Međutim, u posljednje dve serije Igra sudbine i Junaci našeg doba vi glumite potpuno suštu suprotnost onoga na što smo navikli negde na vas. Da, da. E sad, kažu da je prava gluma u stvari upravo ta moć transformacije. Kako vi gledate na ove uloge, na te dve konkretno, Ade i Drinke. Drinke, tako je. Pa ja volim obe te uloge i divne su mi zato što su različite. Ja nisam ni jedna svoja uloga koju god da sam ulogu odigrala, ja nisam. Nisam ni Drinka, ni Lara, ni Ada, ništa ja od toga privatno nisam. Drinka je jedna žena koja je zaista socijalno ugrožena, žena koja ćuti, koja je iza svog muža, žena koja malo priča, žena sirota. Eto, njima su i struju isključili, oni zaista se bore, baš onako... Ali je vrlo pozitivna. Vrlo je ona pozitivna, ona je i pobožna, ona bi to svoje što nema dala svima. Tako da, ali je jedan lik koji, znači, je povučen tih, ako muž kaže sedi, ona će da sedne. Tako da, ona je ta vrsta žene koja nije nikad našminkana, nije doterana, nije sređena. I prosto je obožavam kao takvu. Ja sam stvarno sam uživala i na snimanju i dok sam čitala scenario. Stvarno, stvarno direktno jedno obožavanje Drinke, totalno. A onda mi je, tako reći, odmah po završetku snimanja Junaka našeg doba ušla sam u Adine cipele. Mm-hmm. Ada je opet jedna otmena žena, žena zmaj, žena borac, žena pravedna, pravična, posebna, sa mnogo kvaliteta. I naravno žena dama, žena koja je bogata, ali vrlo socijalno osvešćena, vrlo vodi računa o svojim radnicima. Čini mi se radnicima. Da je to negde ipak malo svojstveno Milici. Pa jeste, mislim, nemam ja tu snagu Adinu, to što ima Ada, to nemam ja, ali imam jednu rečenicu koju Ada izgovara, to jest ja, a tu smo mi slične, a ona glasi za dve stvari ujedam kao ris, za porodicu i za pravdu. I to je nešto što jeste spona sa mnom. Tako da, eto,
to je negde naša sličnost, inače Ada je jedna moćna žena, jedna žena, kažem, koja, Boga mi, vuče konce. Mm-hmm. I kad mislite da ne vuče Ada konce, Ada ih mm-hmm. drži čvrsto u svojim rukama. Žena koja ne odustaje ni od čega i ni od koga. Tako, jedna moćna žena. Malo kasnije ćemo malo više posvetiti pažnje Adi. Ja ću vas zamoliti da nam otkrijete neke detalje ako budete hteli, naravno. Više bih voljela sad malo da se posvetimo isto Drinki. Hoću da vam kažem da ste u toj ulozi sve nas negde ostavili bez daha. Jer ja znam ranije, evo recimo meni, kad neko kaže Milica Milša, ja se odmah sedim sekretarice Melise, kako ona savršena, prelepa, savršena, uvek prelepo obučena. I kad sam videla vas u onakvom izdanju, nisam mogla da verujem. Prosto zaista se vidi tu pravi talent dođe do izražaja. Pa ja volim, ja mislim svi valjda mi upišemo glumu da bi igrali različite uloge i da možemo da igramo i bogate i siromašne i prinčeve i siromahe. Mislim da je to i najlepše, različite mm-hmm. karaktere i dobre ljude i zle ljude i prznice i dobrice. Prosto je to je nešto što nas inspiriše i što nam je interesantno da istražujemo. Bilo bi dosadno samo igrati tipizirano jednu te istu osobu, pa prebacivati iz predstave u predstave, iz serije u seriju. Tako da, obožavam. Ja stvarno obožavam. I rekli ste malo pre da baš volite tu vašu porodicu iz te serije. Jako ih volim. Milan Vasić koji igra mog muža, on je jedan predivan, pretalentovan glumac i čovek koji je i privatno jako duhovit. Mm-hmm. Mi smo se samo smejali. Zatim Aleksandar Dunjić koji igra mog brata koga obožavam još sa akademije. Dobrila Ilić igra moju majku. Ja sam imala tu sreću da s njom radim u mom pozorištu. Ona je isto bila glumica našeg pozorišta i radile smo dosta zajedno. I naravno Bora Nenić i s njim sam puno mm-hmm. radila. Mi smo igrali jedno drugom sve. Igrali smo eto, i oca i ćerku i ženu i muža i ljubavnike. Svašta smo igrali. Meni je Borče ono zaista predivan jedan glumac. Pojavljuje se Bora mm-hmm. i u Igri sudbine. Mm-hmm. Gledat ćete ga u ulozi akademika. Fantastično. Da. Hoće li biti još nastavak Junaci našeg doba da znamo da li da očekujemo ili ne? Da. Mm-hmm. Siniša piše Junake. Junaci se nastavljaju. Mislim, tamo negde letos jesenas nastavljamo sa snimanjem, tako da kad će krenuti u emitovanje, ne znam. Ali u svakom slučaju bit će nastavka. Mm-hmm. Tako da. Fantastično. Ja sam isto uzbuđena i jedva čekam da obučem opet one moje prnje, opet da uletim u cipele Drinkine i u cijelu tu našu familiju. I ovaj divni mali dečko Gavrilo, on je presladak, predivan dečko koji igra inače mog sina. Mm-hmm. Pa dobro, možda se stvari promene s obzirom na to da ste dobili neku veliku količinu novca, onog što je pronađeno u autobusu. Svašta može. Ah, to, šta će se desiti? Živa nisam. Ne znam sa šta će se desiti, ali s tim parama mora nešto da se desi. Da. Mora. E sad, u Igri sudbine Žarko Jokanović, vaš suprug, jeste, je pisao scenariju za seriju, je li tako? Jeste. Zanima me kako izgleda vaša saradnja i da li je Žarko možda na neki način iskoristio to što je vaš supruga, vi tumačite glavnu junakinju, pa prepisao možda neke osobine Miličine, Adi ili iskoristio, ili ste mu vi možda sugerirali nešto? Nisam. Ja samo volim da čitam kad mi stigne ono što se kaže epizoda mm-hmm. na mail. Nisam mu ja ništa govorila, to je njegovo viđenje te žene kakva treba da bude, mm-hmm. tako da ja se stvarno njemu ne mešam i kažem, mi smo u nekim kontrasmenama zapravo, jer ja ustajem oko 6 i idem na snimanje, a on negde oko 4 sata leže da spava, zato što on voli, mislim, lakše mu je da piše noću jer onda je neki mir u kući, nikoga mm-hmm. ne zove telefonom, ništa, i onda on stvarno radi više noću nego danju, tako da eto kažem, mi smo u nekim kontrasmenama, povremeno se vidimo i ispričamo i obradujemo jedno drugo. Hoćete li malo da nam otkrijete što se tiče scenarija, da ste li možda pogledali, bacili pogled na nove epizode koje se snimaju? Ja sam, Boga mi, bacila pogled. Pročitala sam i ove koje će se tek snimati. Jako je uzbudljivo. Mm-hmm. Znači, mnogo je uzbudljivo. Ima toliko scena gdje ćete se i smejati i plakati istovremeno. Nećete znati da li prvo da se smejete ili da plačete. Toliko će vas uhvatiti. Mm-hmm. Potpuno je ove nove sad epizode koje sam pročitala. Bilo ih i do sada isto. Previše.
Ne, što je super, ne, ne, što sad, ja mislim iskreno da je to jeste, i tajna pa serija, jeste, tako? To, ja mislim i da jeste. Poenta je da se ljudi i smeju i plaču, mm-hmm. da očekuju, da istražuju, da nagađaju. Mislim da je tu Žarko napravio, pa to je ta neka, da kažem, pavićevska mm-hmm. formula. Yes, da yes. zaista ima svega, da to nije neki određeni žanr. Mislim, ne treba ni da bude žanr da. Serija, treba da bude život. Tako je. I kad je život, život nema žanr, život su svi žanrovi. Znači, u životu vam je i lepo, i loše, i smiješno, i tužno. Nekad ste srećni, nekad niste. I sve to mora da se pokaže i pojavi. Ima i dobrih i loših likova i osobina. I zapravo u određenim situacijama i dobri likovi možda ne budu dobri. A loši likovi možda budu dobri ako ih samo stavite u neke mm-hmm. situacije koje to dozvoljavaju. Tako da, mislim da je to možda negde tajna svega i to da se ljudi zaista u igri sudbine i mogu prepoznati ili prepoznati neke svoje prijatelje, komšije, rođake. Mm-hmm. Svako zna bar po nekog takvog, što iz viđenja, što iz priče. Tako da... Dobro, koji dobar lik će postati loš, a koji loš će postati dobar? Pa mislim, prosto gledajte. Nećete mi otkriti ništa. Ja ne smem ništa da otkrijem. Ja mogu da vam kažem što hoćete, ali ne smem. I mislim, bilo bi glupo i da vam kažem, jer je uzbuđenje tako. Pa ja znam kad Žarko piše, ono, ja neću ni da mi kaže, mislim, mm-hmm. ono, se vidim nešto se tamo smeje, nešto vam kaže šta. Ništa neću, kad dobijem epizodu, ja volim da je pročitam i da ne znam o čemu se radi, što se kaže u toj epizodi. To meni bude najlepše posle. E sad, vama naravno bude najbolje kad gledate to. I mislim da je to prava stvar, tako da... A još jedna od tajni serije, mislim da mnogi bar tako komentarišu, jeste upravo to da se u jednoj epizodi zaista svašta nešto desi. Da. I ne moramo da čekamo na sljedeću, već u toj se bukvalno svašta nešto desilo. I mnogi čak i porede po tome sa Vrućim vetrom. Jer u Vrućem vetru isto u jednoj epizodi svašta se desi, kao film neki. Da, pa ja mislim da jeste to. Jedna od mojih omiljenih serija je stvarno Vruć vetar. Direktno je obožavam i uvek mogu da je gledam. I gledam je kad god ona se reprizira, ja je gledam uredno. Jeste, ja mislim da gledalac nije glup. Gledalac želi i voli da vidi svašta da mu se desi. Ne želi da mu se podvali. Zašto bi se sad nešto razvlačilo ako ne mora? Neke priče su naravno na dugoročne, jer prosto moraju biti dugoročne. Ali neke priče su kratkoročne i treba da se završe u jednoj epizodi, u dve epizode. Mm-hmm. Tako da... ta paralelna dešavanja sa svim tim likovima, sa svim tim porodicama, prosto ih pratimo kao neki reality. Oni su tako. Kao u nekom realityu. Vi sad pratite jednu kuću, Adinu vilu, Pančetinu kuću i sad šta se tu dešava, Khan Holding, šta se dešava sa tim ljudima koji kroz te prostorije prolaze. Tako da ulazimo im u živote totalno. Da pričamo sad malo o samoj ekipi. Kakvi ste kao ekipa? Kakvu saradnju imate? Pa to je, prvenstveno moramo da zahvalimo Ceci Drinjaković, producentkinji Smart Medije, koja je okupila ovu ekipu. Mm-hmm. Znači, to je njena ekipa koju je ona okupila, a mi se slažemo koja je jedna velika prava porodica. Mi uživamo na snimanju. Ja sam naravno mnoge od glumaca poznavala i radila mm-hmm. pre sa njima, a neke sam i upoznala tokom snimanja. Znači, i prezadovoljna sam, svi smo zapravo prezadovoljni jer se zaista volimo i zaista nam je prijatno. Jer vi kad radite 5 dana nedeljno po 12 sati s nekim ljudima, zamislite da tu nema prijateljstva, bilo bi mnogo teško. Mi stvarno se družimo, mi se i privatno družimo mm-hmm. i čujemo i viđemo ono malo slobodnog vremena što imamo, ali to je, Ceca je napravila jednu pravu porodicu. Mi smo ta smart porodica i mislim da se to vidi, da to dolazi i sa malih ekrana, preliva se. Ovi moji sinovi koje sam ja zapravo upoznala... Kako vas slušaju? A divni su, potpuno su divni. Talentovani, mladi momci, lepo vaspitani. Oni mene zovu majka, ja ih zovem sinko jedan, sinko drugi. Znači, baš se volimo i to se isto vidi. I to mm-hmm. se isto vidi. Sjajno. Jedva čekamo nove epizode, a ove svakako već gledamo radnim danima u 9 sati. Televizija prva. Da. Hoću da vas pitam, i malo pre smo pričali o tome, mnoge mlade generacije znaju za čuveni film Užička republika i znaju za čuvenu rečenicu Čiko je taj lebac sav tvoj, ali ne znaju negde da je Žarko upravo taj koji je to odglumio i da je to on.
Jeste. Kako Žarko sada gleda na ceo taj projekat i na tu ulogu koja ga je realno proslavila od malih nogu? Šta mi napriča? Ako zagusti, sklanjaj ti tvoga dedu. I onako nije ni za šta. Zatvorno. Sad si naš. Čiko, samo sam nešto hteo da te pitam. Pitam. Jel sav ovaj lebac tvoj? Moj, pa šta? Pa zašto ga ne jedeš, Čiko? Jo, oca ti, balavo tvog. Stoj! Ne boj se. Čiji si ti? Babi, a čiji bi bio? Babi, na! Hajde! Oca ti, balavog! Jeste, pa Žarko voli taj film, mislim, to je stvarno odličan film, Užička republika. Žarko je tu imao 6,5 godina, mm-hmm. Znači još nije bio pošao u prvi razred. To se snimalo u januaru, 7. januara je Žarko počeo to da snima. A on je krenuo normalno u septembru u školu. Tako da voli on to i nisam mnogo promijenio njegov lik od tog deteta malenog, mm-hmm. evo do sad ovog čovjeka zrelog i odraslog. Prosto jeste to, on je takav, taj neki šarm tog malog deteta je on zadržao. Mm-hmm. I mislim da će uvijek imati taj šarm tog malog deteta, tako nešto slatko i iskreno. Da. S obzirom na to da važite za jednu od najlepših srpskih diva, Gospode. Definitivno, zaista jeste Gospode. Tako. I vi kada ste ušli u našu šminkenicu malo prije, ja sam vam rekla da izgledate prelepo. Ja Bože, hvala. Možete li da date neki savjet možda mladim devojkama koje se eto dive vaše lepoti? Ja, pa ne šta je ključ lepote? Šta vi mislite? Pa ja ne znam, ja nisam neko koja je baš na fizičku lepotu mnogo obraćao pažnju nikad. Pa mislim, tek sad mi to nije na prvom mestu. Mislim da se neka negovanje i to je sasvim u redu. Ne znam šta bih rekla. Nema tu, mislim da genetika dosta odradi sve. Na nama je da se malo održavamo, da nikad ne legnu sa šminkom. Da spavaju, to je pod jedan, to je najbitnija valjda stvar. I da se ne šminkaju kad to ne treba da rade. Mm-hmm. Mislim da kad se ide u školu ili na fakultet, šminka nije potrebna. Sve u svoje vrijeme. Pa mislim da je to, da je šminka nešto što se stavlja za neke izlaske, da bi, eto, kao i neke haljine koje se nose za izlaske, a ne nose se svakog dana. U tom smislu šminka. Ako baš neko hoće, mislim da je to maskara i neki sjaj za usta. Devojkama je to apsolutno dovoljno. Mm-hmm. Mislim da treba koža da diše. Ja se inače uopšte ne šminkam. Mm-hmm. Šminkam se samo na snimanjima, u pozorištu, šminkam se za televiziju, za tako nešto i šminkam se kad negde izlazim uveče. Prosto, mislim da nije prosto, nije fino doći potpuno bez šminke. Inače, preko dana mene nećete vidjeti nikad na šminkanu, čak i u ovim mojim godinama. Tako da... I mislite da žena ne treba da bude negde rob te svoje lepote? Mislim da tako? Žena ne treba bude rob ničega, pa ni lepote. Mislim da lepota kao spoljašnja slika apsolutno nije bitna. Mislim da je to nešto što nije dovoljno zapravo. Ako čovjek nema neke druge pozitivne osobine, ako nema neki svoj karakter koji će da vas očara, ta spoljašna lepota nije ni zašto nego da stoji na nekoj slici i da je gledate. Tako da to zapravo nije dovoljno. Lepo je, mislim, ja volim da vidim lepe ljude, kako ne. Volim sve lepo, što da ne. Ali to nije prioritet i nikad ne sme fizička lepota da vam bude prioritet. Mm-hmm. Prosto nikad ste mladi i lepi, uživajte u tome, u redu je sve to, ali ne sme da bude obsesija, ne sme da bude imperativ. Prosto postoji mnogo, mnogo drugih stvari koje su bitnije od tog fizikusa koji je, eto, mislim, bogom dan, ali
I ja sam inače protiv tih plastičnih operacija, to mi je užasno. Mislim da ste negdje izjavili da nikada ni jednu plastičnu operaciju niste. Ne, nikad u životu to ne bih radila. Ne znam, mislim, to me čak i vređa kao osobu, kao živog stvora, zašto bi se menjala. Takvi smo kakvi smo i godine koje dolaze i bore koje dolaze, sve je to normalno. Mm-hmm. To je. I treba biti takav, hvala Bogu. Tako da ja mislim da te plastične operacije su, mislim, zapravo i jesu, ne da mislim, nego znam. Plastična hirurgija je bila u početku za pomoć ljudima koji su doživjeli neke nesreće. Mm-hmm. Ne daj Bože, neke opekotine, neki sudari, neka čuda, i tada je trebalo ljude spasiti, vratiti koliko toliko u neki njihov prvobitni izgled. Tako da u tom smislu, kako da ne, vrlo podržavam i vrlo je to potrebno, kao i svaka hirurgija, kao i svaka oblast u medicini. A ovo se otrglo kontroli, mm-hmm, i vidite da mlade i lepe devojke od sebe prave... Menjaju lični opis. Potpuno prave neke, ne znam, plastične lutke koje pritom nisu ni lepe. Mm-hmm. Ja ne znam, ne znam ni jednu osobu koja se izoperisala, a da je lepa. Mislim da nikom te osobe nisu lepe, no nećemo da im, mm-hmm, kažem. Da. I negde postoji problem jer svaka liči na svi drugu. Svi su, da, mislim, ono, svi iste su potpuno. Pa kao neke šeme, neke modle, mislim, neka konfekcija. Ne znam, mislim, ono, u redu je, ajde, ja ne znam. Ne znam kako bi bila kad bi imala, ne znam, neki drugčiji nos. Ne znam. Mislim, kažem, meni lepota nije bila prioritet u životu, nikad, pogotovo ne u ovim godinama. Ali mislim da sve to... Zamislite da Barbara Streisand nije imala onaj nos. Da. Da li bi ona bila osobena... Mislim, ona bi bila Barbara Streisand sigurno, jer ona je genijalna u tome što radi. Ali da li bi imala taj šmek njen? Da li bi? Ne bi imala. Upravo to. Ne bi imala. I zašto ne bi... I ona kao takva jeste Barbara Streisand. Samo takva. Ili Liza Minnelli. To su mislim, ono, velike glumice i stvarno... Pa Jennifer Grey se operisala, pa je, mislim, da, svoju karijeru upropastila. Postala je obična, a bila je drugačija. Mislim da je lepota u različitostima. Mm-hmm. I da je šarm u nečemu. I u manama je šarm. Mm-hmm. Zaista je u tim nekim, ne znam, dijastema, recimo. I to je šarm kod nekih. Mm-hmm. I to je neki stav koji dolazi, čini mi se, s godinama. Mlade generacije nekako još uvek ne mogu to negde da... Pa ne znam zašto je to tako. Ne znam. Nekako... Čini mi se da su mlade devojke, gledajući neke svoje i pevačice što, mm-hmm, naše što strane, te žene nastupaju takve, ali one privatno nemaju ni veštačke trepavice, ni umetke kose, ni ne znam, tonu tih pudera, rumenila, čuda. To je za nastup, za scenu. To tako nije isto. I onda neko pomisli takav treba da ode ujutru u školu, da, ili na fakultu. Ne, pobogu. Da. Jer niko od tih žena, ni Jennifer Lopez, ne ide takva kroz grad. Ne ide niko. Ali kada nam to kaže neko ko je sinonim za upravo tu lepotu, mislim da će vredeti i da će mlade generacije negde i poslušati ovaj savjet. Pa ja bih voljela da budu prirodne, da budu negovane i da veruju više u sebe. Da ne veruju toliko u spoljašnost, nego da veruju, mm-hmm, u sebe. Da. Jer to što vi prezentujete, što izlazi iz vas, to ste vi. To ste vi, tako zavodite. Mm-hmm. Vi zavodite svet, ne mislim muško-žensko zavođenje, nego zavodite ovu planetu sobom, a ne svojim izgledom. To može da kažem, bude lepa fotografija, ali ništa više od toga. Mm-hmm. Možda i to negde tajna čuvenih ovih uloga koje ste glumili ranije, ne upravo ta lepota, nego taj stav. Pa stav, ja sam uvek tako, ja prvo nisam dugo znala da li sam lepa. Nije mi palo na pamet da sam lepa, dok mi to nisu objasnili. Ja sebe nikad nisam tako ni doživljavala. Nisam tako o sebi mislila. Tako da, ne znam, stvarno, moj stav je da lepota nije bitna, da je bitno nešto drugo. Ali evo, u kontekstu kada pričamo o mladim generacijama, sve više i više dolaze mlade glumačke generacije koje nam, da, se predstavljaju, koje su divne. Kako vi gledate na njih? Kakvu saradnju imate sa njima? Divne su mi ove devojke, recimo u seriji Igra sudbine, Olja Lević, Milica Tomašević, Kika Jovanović. To su predivne devojke, zaista talentovane, lepe, prirodne, mlade, divne. Eto, baš onako za poželeti.
Zaista, zaista su to devojke. Opet su i Luka i Stevan. Luka i Stevan, pa mala ova Dragana Mićalović, pa koga još tu ima. Mm-hmm. Jel, ona će tek, ja mislim, doći. Ona će tek doći, mm-hmm. Ona igra ulogu Une, Aleksine drugarice, pa će se pojaviti, pa ja ne znam pravo da vam kažem kad će se pojaviti, ali uskoro će se i ona pojaviti. Ima tu dosta tih mladih, Amer Mešić, predivan mlad momak. Sad da nek sam nekog zaboravila, Vuk Saletović, još neko. I divan Pavle Jerinić koji igra mog sestrića Matiju. I naravno Sofiju igra Matea Milosavljević, mm-hmm. Takođe predivna mlada devojka koja to igra tu opasnicu, a privatno je jedna velika dobrica, jedna sjajna, sjajna devojka. Mm-hmm. Stvarno divna, dobra devojka. Možemo li malo da pričamo o nekim planovima za budućnost, pa počevši od svih serija, možda nekih predstava, vaših privatnih planova? Pa negde do juna meseca, sredine juna, snimamo igru Sudbine. Mm-hmm. Onda ćemo imati neku malu pauzu u snimanju. Ja bih trebala da odem i do Crne Gore sa Draškom Đurovićem da uradim jedan film, oni prave... Jedan epoha je u pitanju, jedan zaista film za koji se oni spremaju, ja mislim, jedno 5-6 godina, mm-hmm. sigurno, i temeljno ga rade. Biće i neke strane zvezde u pitanju, mm-hmm. snimaće se i u inostranstvu, i sad ja kažem kod nas, mm-hmm. odnosno u Crnoj Gori. U Crnoj Gori. Letos sam, to jest jesena, sam snimila također sa Draškom Magični ključ, jednu bajku, televizijski film. On je već imao svoju premijeru za novogodišnje praznike na televiziji Crne Gore, mm-hmm. gdje sam igrala jednu čarobnicu, zlu čarobnicu. A kažem to, negdje od jeseni također me čeka ta jedna uloga gdje igram jednu rusku groficu i veoma se radujem ponovnoj saradnji sa Draškom i sa cijelom tom ekipom koju Draško okuplja, jer mi smo postali veliki drugari od prvog filma, prošlo je jedno 20 nešto godina. Sarađujemo zajedno i uvijek se obradujem kad idem u Crnu Goru da radim tamo s njima. I naravno, čekujemo junaci našeg doba, mm-hmm. Siniše Pavića, moja Drinka, koju jedva čekam ponovo da se susretnem s njom, da uđemo u njene cipele i da krenemo da snimamo i da radimo. Mnogo mi zanima šta će se dalje dešavati, te nove epizode, kako ćemo se razvijati, šta ćemo učiniti s tim parama. Jako, jako me interesuje, kao i gledalce. I na sve, definitivno. Da, da, i mene jako, samo što ću ja to malo ranije znati. Ja ću to malo ranije znati. Tako da, eto, to mi je ono, to su mi neki planovi za leto. Za leto, možda se negde ipak i odmorim. Mislim da ću morati nekih 15 dana da odem na neki odmor s obzirom da ga ove, to jest prošle godine, nisam ni imala. Jer sam imala premijeru kod mene u pozorištu, Mačke na usijenom limenom krovu u junu mesecu. Beogradsko-dramsko. Mm-hmm. Nataša Poplavska je režirala. Obožavam tu moju ulogu, obožavam tu predstavu. I odmah smo krenuli junake da radimo. Mm-hmm. Crna Gora i ovo snimanje igre Sudbine. Tako da sam zaista prošlo bez tog nekog letnjeg odmora, ali zato mislim da ću ove godine uspjeti da uzmem nekih 15 dana da bih mogla da nastavim sve ovo dalje da radim. To je što se tiče privatnih planova, tih 15 dana, je li tako? Da, to su. Pa ja se nadam da će ih biti tih 15 dana. Milice, hvala vam puno što ste bili danas moja gošća. Ja sam zaista uživala i nema potrebe da vam kažem koliko mi je veliko zadovoljstvo bilo što ste mi bili baš vi danas gošća. Hvala ti, ti si divna, ja sam uživala, zaista. Hvala vam puno još jednom i želim vam puno napretka i ljubavi u svemu što započnete i u vašem radu i u privatnom životu, naravno. Hvala također. Hvala puno. Poštovani gledaoci, nadam se da ste uživali, a zapravo sam sigurna da ste uživali. Hvala i vama. Vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu i ostanite uz televiziju Kopernikus. Doviđenja.